Posle kupovine hotela gospođa Lazarević najavljivali ste izradu projekata u cilju rekonstrukcije ovog velikog objekta. Tim povodom, evo sada kada je već maltene sezona uveliko u toku građevinska, kakva je situacija kod vas u hotelu? Pa projekat, znači mi smo posle raspisanog tendera odlučili se tu krajem februara, početkom marta smo izabrali projektantsku kuću koja radi na projektovanju, odnosno na izradi glavnog projekta hotela. To je već pri kraju, s obzirom da je urađen idejni projekat, idejno rešenje postojećeg stanja i kako bi to, mislim, odnosno i osnova za i temelj za izradu glavnog projekta. To je bilo potrebno, izrada idejnog projekta je bila potrebna još iz jednog razloga da bi mi to izneli opštini Pirot, kako će hotel da izgleda, pošto ovaj hotel mora da pretrpi velike izmene, rekonstrukciju, dogradnju i nadogradnju, da bi dobili dozvolu, odnosno da bi znali da li može ovako da se radi glavni projekat ovako kako izgleda idejno rešenje, idejni projekat, tako da smo mi bili spremni, prezentovan je izgled, sam izgled i iznete su činjenice koje treba da se sad tu promene, da se urade, koje mi tražimo, odnosno tražimo dozvolu i tražimo uslove da bi se uradio glavni projekat i kako smo i očekivali, idejno rešenje je prošlo veće skupštine koje se održalo, ja ne znam kog... Da, to je bilo nedavno na opštinskom veću kada se razgovaralo o tome. Na obostrano zadovoljstvo i nas i znači naše projektantske kuće koje smo mi izabrali, kao i koliko sam videla i kasnije sam čula komentare na veliko zadovoljstvo svih članova veća koji su bili prisutni i kad su naši projektanti prezentovali da je, mislim, taj projekat prošao i da su svi zadovoljni kako će hotel izgledati i kako smo mi to zamislili da uradimo. U kojoj fazi je izrada projekta? Pa kažem vam, znači pri kraju, pošto smo mi uradili idejni projekat da bi prezentovali ovo, sada znači malte ne samo potvrđujemo, bit će tu nekih malih korekcija, u smislu samo nešto ono, pošto se žurilo da se završi ovaj idejni projekat, znači samo nešto tu ako mi još nešto hoćemo i želimo, ili ono što mi želimo, da s njihove strane, znači kao njih stručnjaka za izradu tih projekata, nešto što će da znači da nešto više odgovara, da bude ekonomičnije, praktičnije, ali to su znači sitnice. E sad, samo još ova nedelja je u toku i ja se nadam do kraja naredne nedelje dobit ćemo i sve ostale dozvole koje smo mi zatražili od drugih ustanova, kao što je vodovod, distribucija, protivpožarno, tako da to smo podneli, znači i oni treba isto da nam odobre, znači naše zatražene uslove, što smo mi sa njima stupili u kontakt, odnosno imali smo i sa njima razgovor, isto nije problem, znači mi smo na osnovu ovog projekta, zna se kolika će biti potrošnja struje, potrošnja vode, to su uslovi koje samo te ustanove treba da nam odobre, koje se, mislim, slažu se, nije ništa van neke normale, mislim, što nije moguće ispuniti. Da, tu su jasni normativi, tu nema, znači da se nema lutanja, ali tako? Da, da. Dobro, kada se može očekivati da konkretno radovi krenu? Prema nekoj vašoj dinamici i planu koji imate? Za mesec dana. Praktični radovi građevinski? Da, da. I koliko bi trajali oni? Pa sad ja ne znam, ne znam, stvarno to nije moja struka, ali mislite izgradnja celog hotela, obnova? Da. Pa bit će tu dosta, mislim, ja sam zada i stalni sam pregovorima sa projektantima da to uradimo, ako je moguće, najduže za godinu dana. Onda smo, tražila sam da projekat bude urađen onako po nivoima, tako da se uradi podrum, onda prvi sprat sa ovim salama, mislim, za proslave, onda gore su i sale za kongresne i tako dalje, da to bude po nivoima, da možemo mi da jedan po jedan nivo sređujemo, tako da ako mogu da se osposobe ove sale za proslave i ove druge za konferencije, da mogu nesmetano da rade, bez obzira što, na primjer, možda neće biti prenoćište sobe za smeštaj, biti spremne, i onda očekujemo blagu zimu kao što je bila ova, tako da kad se radi s polja, unutra neće biti smetnje da, na primjer, u toku zime se rade
lepljenje pločice i tako to, ja mislim, neće biti problema, tako da bi voleli da to tako bude, da se radi bez prekida, da bude što pre. Da li imate i predračunsku vrednost svega ovoga? Nemamo, trenutno to su nas pitali isto, tamo bit će dosta je veliko ulaganje, samo to mogu da kažem. A kažem vam da je izrada projekta i predračunske vrednosti takva i po svakom spratu, odnosno nivou, i celokupna cena svih završnih radova i ulaganja u hotel.